Nekad smo se pozdravljali stranačkim pozdravom, sad se pozdravljamo drage demokratkinje i demokrati. Nažalost, koaliciju i onih na vlasti i onih koji nisu žele da nas spreče da se borimo za demokratiju. Ovde smo se okupili da kažemo neće moći. Ostajemo mi ovde i još ćemo se boriti. Ja sam 26. februara 2090. godine postao član Demokratske stranke. Aktivno sam učestvovao u formiranju Demokratske stranke u Nišu. I vrlo sam ponosan na to. Nisam sanjao da ću posle 31 godine da se borim ponovo za iste stvari izbačen iz stranke koju smo formirali. Rečeno je da mi koji smo stvarali tu izvornost, Demokratsku stranku, ubeđenost da je isti program, isti ciljevi su tu i tu nema dalje priče. Kad smo pre otvaranja čuli smo Zorana šta je govorio. To ko da danas govori. To je naša priča iza sada. Sve što je rekao. Treba to da radimo. Nažalost, mi ponovo počinimo. Ali opet sa punom energijom. Jeste, promenili su okolnosti. Danas pola građana su rezignirani. Ne glasaju. Vi ste isti, što kažem. Sve to podmetnuto od strane režima. A nismo isti. Jeste da ste razočarali, jer smo očekivali mnogo brže promene. Jeste da se mnoge okolnosti zaveraju protiv nas. Ali smo se okupili da kažemo ne, ima nam. Ponovo ćemo mi stvoriti jaku stranku. Kako će se zvati, ne znam. Ja očekujem da bude ponovo to Demokratska stranka. Neka nova Demokratska stranka bazirana na izvornim principima koje smo se mi borili. Šta mi sad treba da radimo u suštini? Pa moramo javno da delamo. Da javno osudimo privatizaciju država. Ovo je privatizovana država. Država za naše i za nas. A ne za ostalo. Ne za građane. Ovde mogu da uspešno budu samo oni koji su podanici. Nećemo državu podanika, nego slobodnih građana. A zašto neko ne voli slobodne građane? Zato što ne može da ga kontroliše. Ovi žele samo kontrolu. Onaj koji je ekonomski nezavisan, koji ima jaka moralna i etička shvatanja i uverenja, a ne može da ga kontroliše. A to je najgora stvar za svakog političara, kad gubi kontrolu. I oni koji su na vlasti i oni koji su u opoziciji, verujte. U mnogim strankama je najveća vrednost da budeš poslušan, da budeš kontrolisan. Nažalost, ja bih rekao na sreću, tako mi otac vaspitavao i majka, uvek sam bio svoj. Tako me se sviđa, ne sviđa. Tako je. I zato neću sada isto da kažem, neću da se pomirim da živimo u državi podanika. Mi moramo da dignemo energiju svima koji su se razočarali. Delimično i s pravom, delimično su mi krivi i moramo da ispravimo tu grešku. Ako ne zbog nas, baš zbog ovih mladih. O njima se radi. Oni imaju pravo na budućnost. Ali oni moraju i da zasupnu rukave i da se bore za tu budućnost. Naše udruženje mora da bude potpuno otvoreno prema mladima. Da uđemo u socijalne mreže, da uđemo svuda gde su oni, da im otvorimo prostor, a mi da im samo pomažemo. Oni moraju da se izbore za svoju budućnost. Nažalost, tu budućnost im nismo uspeli da ostvarimo. Zbog svih slabosti s kojima smo se sučelili. Šta treba da uradimo? Pa mislim da mi moramo da pozovemo sve ljude koji znaju, koji umeju, koji žele da rade i koji žele da ostvare ove vrednosti i ciljeve o kojima smo govorili. Moramo da se potpuno otvorimo i da pripremimo jedan plan za novu Srbiju.
jedan novi skokoviti razvoj. Ne 5-6% što govori naš predsjednik. Lako je 5-6% imati kad si na tako niskom nivou razvoja. Nama treba mnogo više, zato ne kažem brzi razvoj, nego skokovit razvoj. Da nadoknadimo ove decenije koje su pojeli skakavci. Mi moramo da se brže razvijamo. Jer onda ćemo rešiti sve ostale probleme. I probleme velike disproporcije u razvoju regiona Srbije, u velikim socijalnim razlikama, siromašnih, razlike između bogatijeg dela, siromašnih dela društva. Rešit ćemo problem ekologije. Ne može vazduh i voda da se čiste bez para. Moramo da stvorimo novac. Moramo da stvarimo osnovu za to. Da pozovemo najbolje naše ekonomiste da nam pomogu i da napravimo plan kako i kojim tempom da napravimo jedan buran i brzi razvoj. Nemamo da očekujemo da će nam neko iz sveta mnogo pomoći. No zašto bi forsirali konkurente? Mi smo dobro tržište i da budemo i mi podanici. Svi žele podanike. Mi ne želimo da budemo podanici. Želimo da uđemo u Evropu, a ne ko prosjaka, nego ko nekog koga će prihvatiti, jer će doprinositi razvoju Evrope, evropskih principa, evropskog načina razmišljanja. Jer mi jesmo Evrope, ali to moramo da dokažemo. Da uđemo u Evropu, gurići vrata nogama, a ne da moljakamo. A to zavisi od nas. Mi moramo sa sobom da neke stvari završimo. Nije nama Vučić protivnik. Mi smo sebi protivnici. Mi moramo sebe da savladimo prvo. I da delujemo tako da većinu građana koji su izgubili poverenje u nas, izgubili nadu u nas, koji su iz raznih razloga rezignirani ili potkupljeni. Potkupljeni na različite načine. Pogledajte definiciju šta je korupcija. Pa nije samo korupcija da daš novac. Sve moguće oblici korupcije. Pa nije korupcija ovo što se deli malo neka para se deli svima. Pa šta je to nego korupcija? Evo malo, pare, čutite. Darodavovac nam je dao. Pa meni ne treba darodavac. Neću da prosim, neću da me niko potkupljuje. Hoću da stvaram. Hoću da kontrolišem ono što zaradim. A ti, koji si zadužen da raspolažeš o svim sredstvima, moraš da budeš potpuno pod našom kontrolom. Zato nam trebaju jake institucije, demokratske institucije, jake mehanizme kontrole, jer građani i ovaj narod treba da vlada, a ne da njima da se vlada. To mi moramo da stvorimo. Znači, moramo da se sad okupimo i da pripremimo taj razvojni program Srbije, da okupimo sve ljude, a pre svega mlade, koji žele da se na tome putu nađu i da učestvuju u tome. I da se testiramo. Kažu, pa ne možemo da budemo stranka, ne možemo da okupimo 10.000 potpisa. Pa ne možemo. Pa što se ne bavimo uopšte politiku, bilo kako? 10.000 potpisa ne možemo. Pa jesmo se spremili. Šta nudimo za te potpise? Gde je naša ponuda? Ja ne mogu da odem u neki biznis da nemam proizvod ili uslugu koju nudim. Pa dajte da pripremimo to. A onda, kako da plasiramo tu našu ponudu? Onda da se razmilimo po Srbiji. I po internetu. Uđemo u pore. Pa u mnogim državama su na vlast došli pokreti koji nisu postojali više od mesec, 2 dana. Svuda su narodi, svuda su ljudi razočarani u političare, u političke stranke, zato što nisu imali karakter. Borili su se za sebe, a ne za opšte dobro. Mi moramo da kažemo, nećemo političare za sebe, nego za opšte dobro, koji daju prioritet svima, opšte dobro. Lepo je Pele pročitao šta krasi jednog demokrata. Takvi ljudi trebaju, takve treba da okupimo. Tako da, ja sam ubeđen, ako ovako radim i ako se tako ponašam, ne samo pričam, da ćemo lako skupiti 10.000 potpisa. Za mene, mislim da čak treba sami da izađemo na izbore, da bi nam građani potvrdili da smo na pravom putu.
Ništa nam ne znači skupljati 0,5% s ovim, 0,3% s onim, 1% s onim, bravo, dobili smo 3%. Pa šta ćemo s tim? Da budemo koaliciju koja će samo lideri da se bave 4 godine politikom i da se bave sami sobom. Pa ne treba. Mi treba da menjamo Srbiju. Moramo da osvojimo vlast. Nemamo iluziju da možemo to sad uraditi. A naš cilj treba da bude i kao sami da idemo. Bar 10 do 15% glasova po svojima. Kažete, ovo je lud. Ne može. A nisam lud. Nisam lud pod pretpostavkom da nađemo, da pogodimo u rezonanciju građana. Da im probudimo nadu, da kaže, jeste, ovi znaju kako. Jer svi nešto kritikuju. Neću da kritikujem nikog. Kritikujem samo sebe i moje kolege. Zašto to ne uradimo? Hajde da pripremimo to. Hajde da ponudimo. Pa da vidimo. Ako se ne prihvati, pa dobro. Nismo uspeli. Savjesni i miran. Ali pustimo građanima da to odluče. Ne neko drugi. I mi moramo takvu ponudu da se pojavimo na izvorima. Ja verujem, ako to dobro uradimo, da ćemo uspeti. Već kada tako budete uspešni, svi vole uspeti, onda će nam da se pridruži. Sad je najteže. Teško mi je bilo 90. godine kad smo formirali odbore i obilazili pragove ljudi i borili se na ulici da nam daju mesne zajednice za sastanke i tako dalje. Ali smo uspeli. Ponovit ćemo to. Ali nam treba nova energija, mladina treba i mi moramo sa njima posebno da razgovaramo kako to da radimo. Ja sam ubeđen da mi to možemo. Hajde da se okupimo, hajde da pozovemo sve da nam se pridruže i da svi zajedno idemo u stvaranje nove Srbije, demokratske, prosperitetne, koje će omogućiti da svi lepo žive. Hvala.